prvo bih htio da kažem da je ovo izuzetno jak turnir i mi smo hteli prvo sa jednim jakim utakmicama da vidimo u kom stadionu smo pripreme, ovi igrači što su od početka pripreme, u fizičkoj i taktičkoj pripremi, da probamo da uklopimo ova dva igrača na tom turniru, odnosno vidim sada će biti Gordon i Stefan, ima nekih zdravstvenih problema sitnih, pa najvjerojatno neće biti na turniru, da kažem, nećemo biti kompletni. To je pripremni turnir gde trebamo da vidimo gde je škrip i gde je dobro, znači da vidimo šta u tokih ovih narednih mesec dana, šta trebamo do prvog kola sve da uradimo. Znači mi za sada treniramo odlično, da kažem, od 14. avgusta kompletni smo, ti svi igrači imamo nekih sitnih problema što se tiče povreda, ali to je znači tipično za ovaj period, znači sitne su povrede, ništa nije ozbiljno, tako da ćemo da budemo konkurentni sa svim ovim ekipama, to je sigurno. E sad, interesuje me što se rostera tiče, od pleja pa do petice. Jesi popunio sve, odnosno šta bi još trebalo? Znači, za sada imamo sve popunjeno, da kažem, sve pozicije gde su okosnica ove ekipe će biti od prošle godine, da kažem. Promenili smo za sada dva igrača gde će Gordon da pokriva poziciju 1 i 2, gde će Stefan da pokriva poziciju 2 i 3, ako bude bilo potrebno, znači da spustimo i dole na četvorku. To je za sada da vidimo, da kažem, da vidjet ćemo gde škripi ovih nekoliko nedelja sa ovim pripremnim utakmicama, zato se oni organizuju i ako treba da doselektujemo tu ekipu i da napravimo još bolji roster do početka sezona. Dobro, ako bi se ti pitao od predsednika i sportskog direktora šta bi tražio još? Sigurno bi tražio još jedno pojačanje na spoljnoj poziciji, na poziciji playmakera.